Naša pacijentkinja je upravo dobila Hollywood Smile, to je, evo, to je taj osmeh, nasmej se, odlično. I bilo je interesantnih stvari vezano za celu proceduru, pa bi ona sada kaže par reči o tome, pogotovo o strahu, o panici, o uzbuđenju, o boji zuba, o obliku zuba. Pa izvolite, Ana. Evo ovako, ja sam Srđana dugogodišnji pacijent, ali nikad se nisam odlučila zbog paničnog poremećaja za ovako veliku intervenciju. Ali znajući kakva je ordinacija, na kraju morala sam da to uradim. Pošto znam da 40% ljudi ima anksioznost, klasičnu anksioznost, 60% ima simptome anksioznosti, što ne računam. Znam da mnogi googlaju stomatologa kod koga možeš da ideš, a da imaš panični poremećaj. Znači, kogod to ima, zna šta to znači. To ljudi shvataju onako kao malo neozbiljno, kao ajde šta, hvatate panika, ali ja znam da je to ono borba za život, bukvalno borba za život. Bukvalno mi imamo pacijenti koji su ustajali i odlazili. Znači, to ne može da se kontroliše i svaki neuropsihijatar će vam reći da kad imate panični poremećaj, da ste doživali nešto najgore što možete da doživite u neuropsihijatriji, zato što ste svesni, niste ludi, a ne možete da kontrolišete i prosto vas i sramota toga. Ovde, u ovoj ordinaciji Cvijanović, to sigurno ćete se osjećati potpuno bezbedno, svi će vas razumeti, možete odmah u startu da kažete da imate anksiozni poremećaj, svi će jako bojažljivo da rade sa vama. Meni je, na primjer, problem anestezija, što je većini problem anestezije i gutanje, u stvari, taj sindrom gutanja, da ne mogu da progutam, da ću se udaviti ili tako nešto. Ovde će vrlo bojažljivo da vam daju anesteziju, da ne osetite to, da nemate taj osjećaj nekontrole i svega ostalog. Inače sam po struci slikar i vajar i vrlo sam zahtevna za estetiku. I Srđana sam, mislim, udavila sam ga sigurno, ali šta da mu radim? Pa skrati malo, produži. Tako mu je kako mu je, ima svakakvih pacijenata. Tako da sam bila vrlo zahtevna što se boje tiče estetike, a tu sam stvarno prezadovoljna, mislim. Nisi spavala? Ne, nisam spavala, apsolutno, ja sam popila lorazepam od 2,5 mg i sa tim sam bila potpuno mirna. Znači nije baš obavezno da se spava, ne mora uvek da se spava. Apsolutno ne. Kako je bilo na probi, na cementiranju, šta je tu bilo najgore ili najnapornije? To mi je bilo najnapornije kad sam dobila anesteziju i malo jaču mandibularno. Jeste, onda se donje usta šlo. To mi je malo bilo, ali je okej bilo. I moram da kažem da me prvi susret u ovoj ordinaciji posle Srđana, sam prvo bila kod doktorke Nine i mogu reći da mi je ona razbila strah. Doktorka Nina je stvarno fenomenalna što se toga tiče. Samo još jedna stvar, ovo je 24 sata nakon zuba, kakav je osjećaj, nema anestezije? Potpuno kao moji, totalno. Znači, jedem. Hvala ti i hvala što me trpiš ovolike godine.